Pozdrav svima. Danas gledamo partiju sa finala, odnosno partiju za treće mesto, za bronzanu medalju između Magnusa Carlsena koji je u polufinalu izgubio od Jana Dude i Vladimira Fedoseva koji je u polufinalu izgubio od Sergeja Karjakina. Carlsen, izgubivši od Dude, verovatno se, da kažemo, razljutio i Fedoseva je dobio sa 2-0. U ovoj partiji Carlsen je bio beli i na mene je baš veliki utisak ostavila ova partija i snaga Magnusa Carlsena. On je dva topa žrtvovao bukvalno poziciono da bi ugušio Fedoseva i Fedosev na kraju sa materijalnom prednošću nije imao potez. Bio je patiran, paralizovan, njegova pozicija. I u takvoj poziciji je i predao. Vidjet ćete da lepota šaha nije samo u prelepim matovima, koji su naravno takođe lepša strana šaha, ali da na ovaj način ova lepota daje neku drugu dimenziju šahu, tu umetničku dimenziju. Magnus je u ovoj partiji bio beli, partiju je počeo potezom e4. Samo bih vas zamolio ponovo, samo minut i manje. Ako vam se sviđa ovo što radimo, like na ovaj video, zapratite naš kanal, subscribe, to nama puno znači da možemo dalje da radimo. Takođe imate, od skoro imamo i mogućnost da se pridružite našem kanalu uz neke minimalne mesečne članarine, ima i viših nivoa, možete da pogledate, to isto nama puno znači za više nivoe članstva imate i na poklon majicu, pobednikovu unikatnu majicu koja nema u slobodnoj prodaji, ali dobijate majicu, imate i da igrate sa nama šah uz analizu sa mnom ili sa Boroljubom, za najviši nivo članstva imate i časove sa nama, sa mnom ili sa internacionalnim majstorom Boroljubom Zlatanovićem. Idemo na partiju, beli Carlsen e4, Fedosev c6, karo kan. Carlsen d4, Fedosev d5, e5, blokadna varijanta u karo kanu, lovac f5. Sad su najčešći potezi za belog skakač f3, skakač c3, lovac d3, H4, jako čest potez, pa i G4. Carlsen se ovde odlučuje za dosta redak potez, a to je C4. Fedosejev odgovara E6, skakač C3, Carlsen razvija skakača, lovac B4 vezuje tog skakača, Carlsen uzima, sad može uzimanje i ovako i ovako. Fedosejev odlučuje da uzme damom. Naravno, ta dama ne visi zato što je skakač vezan. Carlsen igra skakač sa G na E2, odnosno skakač E2. I Fedosejev vraća damu na bezbedno mesto. Moglo je i dama A5. On se odlučuje za dama D8. A3. Carlsen napada ovog lovca. Tera ga da se izjasni, hoće da uzme ili ne. Lovac A5, skakač G3, standardna ideja u karo kanu, taj skakač ide na G3, napada lovca, takođe potezima H4, H5, kasnije napada tog lovca. Fedosejev igra skakač E7, pušta Carlsena da uzme na F5, mada to nije dobro za belog, jer posle uzimanja ovaj pešak je jako slab, čak beli ne može nešto dobro ni da ga brani, mora L3 sa dobrom igrom za crnog. Takođe sad ovde preti dama H4 i tako dalje. Naravno Carlsen ne uzima na F5, nego razvija svog belopoljca, lovac B4, sada Fedosejev vraća na G6,
sledi h4, ide h5, da se zarobi lovac. Fedosejev pravi mesto za lovca na h7, h5 i lovac h7. Kasnije sad nastavlja dama g4. Napada pešaka na g7. Naravno, rokada ne ide, direktno gubi zbog lovac h6. Pešak ne može da uzme jer je vezan. Ovde je interesantan potez bio lovac f5, da mu dozvoli da uzme ovde. I sad recimo top g8 ili top h7, pa da uzme ovde. Fedosejev ovde se odlučuje za kralj f8, tako brani pešaka na g7. Carlsen igra malu rokadu. Fedosejev razvija svoju posljednju nerazvijenu laku figuru. Carlsen igra skakač sa c na e4, preti da uđe na ovo lepo mesto. Crni igra lovac c7, ne dozvoljava. Carlsen igra lovac a2 i Fedosejev uskače na f5. Carlsen uzima, Fedosejev uzima i dama f3. Dama je napadnuta, mora se skloni, dama f3. Fedosejev igra dama e7. Sad na uzimanje, ovo uzimanje ovde nije dobro za crnog, zato što bi Carlsen uzeo i sada ima verovatno ideju napada po ovoj f liniji, gde crni kralj već stoji loše, a beli top bi stajao dobro posle otvaranja f linije. Naravno, ne uzima to Fedosejev, nego igra dama e7, skakač g3 napada dva puta lovca, lovac mora se pomeri. Fedosejev sklanja dva puta napadnutog lovca, lovac h7 i Carlsen vraća dama g4. Sada u šahu postoji pravilo na napade po boku, odgovara se napadom u centar. To Fedosejev radi, igra c5. Carlsen igra lovac d2, sad na ovo uzimanje lovac b4 vezivanje. Na skakač c5, top ac1, napada se taj skakač na b6, vratno uzme i beli ima jako lepu igru i sve figure mu rade, ovaj kralj je loš, crni, crna pozicija je lošija, odnosno bela je bolja. Naravno, Fedosejev ne uzima na d4, nego igra top d8. f4 nastavlja Carlsen. Skakač b6. Ideja je da nađe dobro mesto za tog skakača. Na d5 izgleda dobro. Beli igra lovac c3. Brani ovog dva puta napadnutog pešaka, ali svakako na to uzimanje lb4 vezivanje. Beli dobi. Znači, crni ne sme da uzme ovde. Fedosejev igra skakač d5. Lepo mesto za skakača. Carlsen nastavlja f5. Nastavlja svoj plan. Sada Fedosejev radi dvojni udar. Carlsen ne mari puno za to. Igra dama f3. Sad na uzimanje kvaliteta, beli bi uzeo sa jako opasnom igrom po f liniji. Jednostavno već u narednom potezu preti da uzme na e6. Zato što je ovaj pešak vezan. A ako crni uzme, beli uzme sa napadom na damu, sa matnim pretnjama po f liniji, beli ovde ima fenomenalnu igru.
Fedosejev odustaje od uzimanja kvaliteta, nego uzima pešaka na f5. Karlsen uzima, Fedosejev uzima. I sada Karlsen nastavlja svoju ideju d5. Ovo uzimanje ne ide, pada lovac. Takođe preti viljuška. Fedosejev ovde igra lovac b6, sklanja lovca od potencijalne viljuške i preti ovaj šah. Karlsen igra lovac c4, na taj način blokira c pešaka da da otkriveni šah. Fedosejev igra kralj g8, sklanja se sa ove f linije, iako može da pobegne, da spoji više topove, zato što mu je ovaj top van igre celu partiju. D6 sa napadom na damu i sada D6 pešak je jako uznapredovo. Dama H4, napadnut je lovac. Karlsen igra B3, brani tog napadnutog lovca. Top D7 igra crni, brani pešaka na B7, takođe potencijalno brani ceo sedmi red, brani i F7 pešaka i blokira ove bele pešake Karlsena. Karlsen igra dama E2. Sada na potez lovac G4 sa idejom da se uzme ovaj pešak, Karlsen je vjerojatno pripremio top F4, ovaj interesantan potez, pa na uzimanje da uzme i na ovo uzimanje da uzme i da igra sa ovim dobrim pešacima. Takođe uz naravno igru i po F liniji. Fedosejev ovde ne igra lovac G4, igra dama G4. Primorava belog ili da promeni dame ili da uzme pešaka na H5. Sada Karlsen igra u svom stilu top F5. Žrtvuje kvalitet. Žrtvuje kvalitet za aktivnost. Sada uzimanje dame, na uzimanje dame, Karlsen bi uzeo, i na uzimanje topa, odnosno kvalitet prednosti, LB5 napadne ovog topa, kad se skloni, vrati lovca da blokira C pešaka i naravno top F1 uzme ovog uz sjajni, sad ovog F5 pešaka crni neće moći da brani, ovde je beli već dosta bolji, zbog toga Fedosejev nije uzeo damu, top F5. Takođe, uzimanje pešakom, beli uzme damu i na uzimanje top F1. U slično ulaze kao malo pre, samo što je sad još bolje za belog. Zbog toga Fedosejev ovde odlučuje da uzme damom topa. Karlsen nastavlja top F1, napad na damu sa tempom. Fedosejev sklanja damu na G5. Lovac D2 takođe je napad na damu sa tempom. I Fedosejev nema neko dobro polje za damu. Mogao je na H4, on odlučuje na D8. Karlsen može da vrati materijal potezom lovac B5, međutim to ne radi. On ovde igra dama G4. Nastavlja svoje ideje, svoj napad, prelepa partija. Fedosejev igra A6, sprečava lovac B5. I sada možete na trenutak i da zaustavite video i da probate da pronađete naredni potez velikog Magnusa Karlsena. Karlsen ovde igra top F7.
Žrtvuje topa na F7. Šta je poenta? Poenta je da crni to mora da uzme. Preti mat. Čime uzeti? Ako uzme topom, verovatno dama je 6, sad vezan je ovaj top, preti mat, jedina odbrana ovako ne brani jer ode dama. Zato što je ovaj top vezan. A ako brani recimo dama F8, pa onda D7 sa idejom i ovom verovatno i ovo je totalno dobijeno, visi lovac. Takođe vezan je top. Kralj ne sme se pomeri, visi top. Beli forsirano dobio. Pa čime uzeti? Fedosejev je onda uzeo kralj. Sad verovatno dobija ovo, forsirano dobija. Na kralj F8, šah, na kralj E8, šah, na kralj F8. Sada može da uzme ovde. I kad uzme D7, crni ne sme da uzme na D6 zbog mata. Gde će na dama E8 ovaj šah, pada dama i ovo je forsirano dobijeno za belog. Verovatno je Carlsen sve ovo video, ali ja mislim da je on hteo baš ovako lepo da završi kao što je i završio. 37. potez je ovde u pitanju, igra dama E6, damom uzima. Na kralj F8, šah, na kralj E8, šah, na kralj F8. Ponavlja još jednom poziciju, 40. potez je u pitanju, na 40. potezu dobijaju još 30 minuta, zato je dva puta ponovio poziciju, kralj E8, dva puta je ponovljena pozicija, 42. 41. potez, 42. sad za Carlsena i on igra E6. Takođe uzimanje na D6 ne ide zbog mata. Bukvalno jedini potez je dama F6. Sada Carlsen sad je mogao da uzme pa na uzimanje ovako. Ali Carlsen igra ED7. Naravno, preti i dama E8 mat, svašta. Crni uzima. I gledajte sad ovo. Carlsen uzima. I pogledajte kako je kralj blokiran. Kralj više nikad ne može da uđe u igru. Mislim da igra, da ide ka ovim pešacima. Takođe, kad on ne može da se skloni odavde, takođe mrtva figura je i top, koji ne može da uđe u igru. Crni ovde ima materijalnu prednost. Ocena kompjutera u ovom trenutku je gotovo jednaka pozicija. Iako je crni totalno izgubljen. To je ono što pričamo o kompjuterima, da oni ne razumeju baš sve najbolje te strateške pozicije, oni računaju materijal. Sada crni nema potez, crni igra lovac D8, Fedosejev. Lovac E6 igra Carlsen. H5, sad je poslednja ideja i šansa crnog H5, H4 i da nekako tog topa ubaci u igru. Međutim, kralj F2 i na H4 lovac G4. Rampa za top. Top ne može da uđe u igru. Sada Fedosejev još igra B5. Kralj F3. Igra Carlsen. B4. AB4. CB4
i Fedosejev predaje. Fedosejev predaje zbog proste ideje, on više nema šta da igra, bukvalno nema ni jedan potez, a Beli će ući kraljem da odbrani pešaka i posle potezom lovac G5 da otera ovog lovca i da promoviše pešaka i da dobije ovu partiju. Evo šta bi još tu moglo da se desi, recimo kralj E4, sad na lovac B6, lovac G5 može. Znači ne sme da skloni lovca. Na A5, kralj F5. Na lovac B6 sad može lovac E3. Ne sme da uzme mat. Ako se vrati, sada lovac G5. Gledajte, nemoć, ima i topa, kralj, sve je to patirano. Sve ne može nikada uđe u igru, prelepa ideja kakav završetak partije. Sad na sklanjanje tog napadnutog lovca može prvo L7 da otera tog kralja i sad može promocija. Kad uzme i sada će beli jednostavno ovako dobiti, pošto je crni nemoćan, ako krene nešto kao da ipak pokuša da krene i sledi ovako lepotica za kraj, šah na jedino polje, sada kralj E6, F8, toga ne zanima, može i ovaj mat. Gledajte kakav mat bi bio na kraju. Zbog toga Fedosejev u ovoj poziciji, da, posle CB4 je odlučio da pruži ruku boljem u ovom dvomeču. Carlsen je sa 2-0 dobio meč za treće mesto, osvojio bronzanu medalju. Sa ovog turnira na turnir kandidata su se kvalifikovali Duda, koji je osvajač svetskog kupa, videli ste to na našem kanalu. Imate i te partije, njegovu pobedu u finalu protiv Karjakina i takođe se na turnir kandidata kvalifikovao i Sergej Karjakin. Samo bih za kraj postavio ovu sliku da lepo to izgleda. Vidite ovu poziciju crnog. Nadam se da vam se svidela ova lepotica Magnusa Carlsena, da ste uživali. Hvala na gledanju i vidimo se uskoro.